kapetana Radojlovića voda. Ovdje je kapetan Radojlović davao 3 dukata, održavao se vašar svake godine. Jedan momak je dobijao dukat i jedna devojka. Isto tako nadbacivali su se kamena s ramena. Sam devojčica kad sam dobila dukat kod kapetanove vode na vašeru. Tako išli smo svi, celo društvo, devojke i momci, igrali smo svi u skupu zajedno. I kad je bilo komisija odvaja jedno po jedno, sve odvaja, ponekoliko ostade nas jedno petero, šestero, šta je sad? Ostado i ja sa njima. Neki zniknu mladi, ja ću vodu, a ti koren. Neki zniknu mladi. Nove sadi, ja ću vodu, a ti koren. Neki zniknu mladi, ja ću vodu, a ti koren. Neki zniknu mladi. Aj poručaj, radite samo i služite, ovaj gost. Evo, šta da pričam, mamo. Hvala da živa i zdrava i sretna. I ovako i ti da dočekujete zdravo i veseli. Hey!